Ja sam zvanično najstariji padobranac u Europi koji aktivno skače. Volio bi još moja želja da jedno 10 godina još ovako traje, da postavim Guinnessovu knjigu. Ima padobranaca koji su 70-godišnjaci, a nisu ni blizu meni, mojoj vitalnosti, mom skakanju. Mnogi se čude da u mojim godinama, 88. godini, ja skačem. To je bila senzacija. Gdje god dođem, ja sam dobro došao.